Pozdrav svima. Evo nas na još jednom predavanju naše Study Abroad Week, odnosno nedelje studija u inostranstvu, gde ćemo pričati o nekim važnim elementima svake aplikacije za studije u inostranstvu. Ja sam Jovana iz kompanije Vi Akademika, jedna od suosnivačica i mentora koja je vodila proces upisa studenta od odluke do odlaska na studiju u inostranstvo i danas ću pričati o CV-u i motivacionom pismu kao dva važna elementa svake studentske aplikacije. Ja ću sada sa vama podeliti moj ekran i samo ćete mi potvrditi da li je to i da li se dobro vidi. Evo ga. Dakle, ovo su neke od tema koje ćemo proći danas zajedno vezano za izradu CV-a i motivacionog pisma. Dakle, šta je CV, čemu služi, zlatna pravila dobro napisanog CV-a, forma i elementi i onda prelazimo na motivaciono pismo, elemente i sadržaj motivacionog pisma i zlatna pravila dobrog motivacionog pisma. Zašto smo se baš odlučili da ovo predavanje bude deo naše nedelje studija u inostranstvu? Zato što se velika većina vas susretala sa određenim poteškoćama kada je pripremala svoju aplikaciju za studiju u inostranstvu i u najvećem broju slučajeva CV i motivaciono pismo su zadavali najviše muka našim studentima. Dakle, ovde ovo što ćemo proći danas zajedno su univerzalna neka pravila. Naravno, za svu dokumentaciju koju budete slali, uvek je važna naša preporuka koja stalno ponavljamo, a to je make it personal. Dakle, zaista se potrudite da svoju dokumentaciju obeležite nekim ličnim pečatom. Šta je CV i čemu služi? Dakle, CV je skraćenica od curriculum vitae i treba da predstavlja vašu neku vrstu lične karte pred aplikacionom komisijom. Dakle, namenjen je za apliciranje na studiju u inostranstvu, ali pre svega i za apliciranje na druge neke vaše aktivnosti kao što su konferencije, treninzi ili recimo zanimanja, odnosno poslovi na koje ćete aplicirati. Interesantan podatak je da recimo generacija mojih roditelja nikada nije poslala ni jedan CV, tek možda poslednjih 5 do 10 godina je to onako uzelo maha, a danas mi ne možemo da zamislimo faktički bilo kakvu vrstu aplikacije, apliciranja bez slanja dobrog CV-a. Na internetu se mogu naći naravno mnogi primeri kako to treba uraditi, na što obratiti pažnju. Mi smo u ovom predavanju ćemo se naravno fokusirati za CV koji je potreban za apliciranje na studije u inostranstvu. CV sadrži znači lične informacije, osnovne informacije o vama i na osnovu ovog dokumenta, to je prvi dokument na osnovu koga će komisija odlučiti da li će dalje gledati vaša dokumenta ili prosto niste prošli dalje. Dakle, jako je to onaj prvi utisak, što kažu nemate drugu priliku za prvi utisak, jako je važno da ovaj prvi utisak bude napisan onako kako treba, odnosno da isprati neke osnovne forme. Ne smete praviti, dakle, upadljive greške, jer mogu imati za posledicu da ne prođete čak ni u taj drugi krug, odnosno da ne pogledaju vaše motivaciono pismo ili druge neke elemente vaše aplikacije. Zlatna pravila dobrog CV-a, pokušala sam ovde da sumiram nešto što smo mi prolazili sa našim studentima i ono gde se, da kažem, najveći broj grešaka smo uočili tokom svih ovih godina slanja aplikacija. Dakle, ovo su elementi na koje smo obratili pažnju, zato što su najveći broj grešaka se upravo dešavao u ovim elementima. Dakle, dužina CV-a, hronologija, radno iskustvo, proverljivi podaci, kreativnost i ono što uvek na početku kažem, imenujte svoju dokumentaciju. Ja ću početi od ove poslednje tačke. Dakle, imenujte svoju dokumentaciju.
ne možete poslati CV, odnosno nije preporučljivo da pošaljete CV samo tako što ćete na dokument imenovati CV, jer će u moru aplikacije i moru dokumentacije prosto taj dokument da se izgubi. Morate imenovati svaki dokument svojim imenom i prezimenom, .cv ili donja crta CV, i uvek dokument se šaljete u PDF formatu. Dakle, nikako u Word formatu ili bilo kom drugom, JPG, uvek se šalje u PDF formatu. Dakle, sve ono što je aplikacionoj komisiji lakše, to je vama preporučljivo. Dakle, uvek imenujte svoje dokumenta da bi oni lakše mogli da ih povežu sa vama. Dužina CV-a, ovde smo zaista imali različita neke iskustva, dakle svi misle ako je CV dugačak i na više strana, znači da ste vi kvalitetni kandidat i da imate više toga da ponudite. U realnosti CV na jednoj do maksimum 2 stranice je najviše što se očekuje za nekog ko aplicira na osnovne ili master studije. Postoje CV-evi nekih akademika ili ljudi koji su profesionalci koja prelaze 2 stranice, međutim za vas kao jednog budućeg studenta 2 stranice su i više nego dovoljno da nabrojite sve ono što treba da stoji u jednom dobrom CV-u. Hronologija znači da se uvek obraćate, odnosno unosite podatke od sadašnjosti, znači od ovog trenutka ka prošlosti. Dakle, kada budete navodili recimo šta ste studirali, odnosno vaše obrazovanje, uvek idete od onoga šta ste sada, dakle student osnovnih studija Univerziteta u Beogradu, na primer, kao onome što je bilo srednja škola, osnovna škola i tako dalje. Kad se aplicira za master studije, mi recimo izostavljamo taj deo osnovne škole. Proverljivi podaci i kompletne informacije znači da sve informacije koje stavljate budu kompletne, da za institucije koje navodite postoji website, e-mail adresa, kontakt telefon, dakle da se vidi da ta institucija, organizacija ili kompanija zaista postoje. Proverljivi podaci znači da koliko god na neki način mislite da treba da stavite nešto više, čak da navodite stvari koje se nisu desile ili iskustva koje nemate, vodite dobro računa da li su te informacije proverljive. Dakle, ako neko prosto želi da proveri da li ste vi stvarno radili na određenoj poziciji ili u određenoj firmi, nemojte sebi dozvoliti da sazna neke neprijatne istine na ovaj način. Dakle, mi uvijek volimo da kažemo, postoji prostor za ulepšavanje, ali ne postoji prostor za iznošenje nekakvih neistina kroz vaš CV. Kreativnost je uvek poželjna, dakle, vi treba da budete kreativni dok izrađujete svoj CV, ali sve u nekim granicama normale, dakle da ništa ne bude prešareno, da ne koristite više od recimo 2, maksimum 3 boje dok pravite svoj CV, da ne stavljate neke elemente, ikonice kojima prosto tu nije mesto. Dakle, vodite se onom parolom manje je više i važno je da je čitko, pregledno i jasno ono što želite da iskomunicirate. Forma CV-a, ovde sam podelila ovaj deo vezano za formu CV-a, šta tačno, odnosno kako on treba da izgleda i šta treba da sadrži. Ovde imamo jednog našeg imaginarnog studenta, Dejana Petrovića, koji aplicira na studiju u inostranstvu. Za bilo koje studije u inostranstvu se preporučuje da CV bude u tabelarnoj formi, dakle da se popunjavaju polja. Najpoznatija takva tabelarna forma je Europass CV. Europass CV je koliko i olakšava, toliko i ograničava na neki način vaš CV. Mi u Vi akademici ga i koristimo i nekada koristimo druge forme, dakle ukoliko prvi put izrađujete svoj CV, nemojte ga izbjegavati.
Možete naći template Europass CV-a na internetu, skinuti ga i krenuti da popunjavate. Takođe postoje i mnogi tutoriali kako se popunjava Europass forma, tako da bolje da se dobro pripremite i pogledate sve te tutoriale, pa onda da krenete da popunjavate svoj tabelarni CV. Ova forma, odnosno Europass forma, uvedena od strane Evropske komisije radi neke vrste standardizacije. Kao što sam vam rekla, sve što je olakšano aplikacionoj komisiji je za vas preporučljivo. Dakle, njima je bilo lakše da vaše CV-eve koje stižu u velikom broju na neki način mogu lako da upoređuju, zato su uveli jednu standardizovanu formu za pisanje CV-a, ali kao što sam rekla, ovo nije jedina forma koja se koristi. Kao što sam spomenula i malo pre, možete napraviti svoj dizajn, koristiti neki drugi font, dakle, ali nemojte ići predaleko što se tiče tih nekih elemenata, jer je najvažnije u stvari da dokument bude čitak i pregledan. Ovo je recimo neka vrsta CV-a kakav mi izrađujemo za naše studente, u smislu da im pomažemo kada oni pošalju nama svoje lične podatke i sva ona iskustva, sve ono što su radili do tada, ovako nekako bi izgledao CV za njih. Prvi deo CV-a se tiče ličnih podataka, dakle ovde unosite vaše kontakt podatke, ko ste vi, vaš telefon, e-mail adresu i eventualno Skype, dakle to se jedno vreme dosta koristilo, da bi vas aplikaciona komisija lakše kontaktirala. Bitno je da su podaci kompletni, morate dostaviti i e-mail adresu, morate dostaviti i broj telefona sa prefiksom. Sve što može da bude klikabilno, stavljate da bude klikabilno, dakle sve što možete da linkujete i stavljate ko ste danas, dakle student of grammar school ili student of bachelor program of international relations, dakle da se jasno vidi iz koje pozicije šaljete aplikaciju. Slika, dakle uvek postoji ta debata da li treba staviti sliku ili ne u CV, zavisno gde aplicirate, negde nije preporučljivo, ali u najvećem broju slučajeva mi stavljamo sliku u CV. To je jako važno da bude jedna onako fotografija vaša koja vas predstavlja u malo oficijalnijem izdanju, dakle ne možete stavljati slike iz izlaska sa plaže, koliko god da su lepe, dakle treba da stavite sliku u kojoj se vidite amfas i gde je pozadina uglavnom neutralna ili bela. To slika ide samo od, da kažem, samo vaše lice, da se lepo vidi, ne morate staviti sliku vašeg cijelog tela. Ono gde može da bude diskutabilno da li poslati sliku ili ne, recimo za neke pozicije u Americi ili čak i neke studije u Americi, slika se izostavljala zbog neke ravnopravnosti, dakle ili rasne ravnopravnosti, da se ne bi znalo za kandidata da li je možda neke druge rase. Dakle, ovde je važno da budete što detaljniji sa vašim podacima o vama i kontaktom o vama. Drugi deo je izuzetno važan, pogotovo za vas koje možda aplicirate na master studije, a tiče se profesionalnog iskustva, odnosno radnog iskustva. Dakle, čak i za vas koji aplicirate na bachelor studije, ovaj deo ide pre obrazovanja, zato što je praksa za studije u inostranstvu, odnosno za studente iz, recimo, Zapadne Evrope i Amerike, da oni već do trenutka kada apliciraju za osnovne studije, a pogotovo master studije, znaju, odnosno imali su neko profesionalno iskustvo, negde su radili i oprobali se
do tog trenutka. Važno je da opišete poziciju i napišete tačno vreme koje ste proveli na toj određenoj poziciji. Dakle, kada je u pitanju, ne znam, više od 3 do 5 godina, možete staviti samo godine. Ako su u pitanju kraći vremenski periodi, onda stavljate i mesece, recimo od marta 2013. do septembra 2013. da bi se videlo koliko ste tačno vremena proveli na toj poziciji. Napišete tačan naziv pozicije. Nekada kada niste sigurni kako se na engleskom tačno kaže određena pozicija, preporučujemo vam da izguglate. Dakle, nemojte koristiti ono što vi mislite da se tako kaže, nego uzmete i izguglate šta tačno, kakav je najlepši naziv određene pozicije. Ako bismo uzeli, na primjer, recimo posao konobara u restoranu ili u kafiću, nećete napisati waitress, nego ćete napisati, ne znam, client service assistant ili nešto tog tipa, da bi se videlo da ste vi prosto radili sa ljudima. Jako je važno da navedete i to, opet Google je tu vaš najbolji prijatelj, za određenu radnu poziciju, da izguglate šta tačno ona podrazumeva i iskoristite sve ono što ste vi radili na toj određenoj poziciji. Šta navesti, šta izbjegavati, dakle, važno je da postoji ono što možete da unesete, da je radno, ako nemate radno iskustvo, probajte prvo da ga steknete kroz neke prakse i istražiranja, ako na kraju krajeva nemate radno iskustvo, možete staviti i neko ovde, neko volontiranje na određenoj poziciji. Šta ako nemam radno iskustvo? Dakle, kao što sam već rekla, probajte za taj period dok aplicirate na studiju u inostranstvu da steknete barem 3 meseca na određenoj poziciji. Mi iz Vi Akademike recimo se zaista trudimo da uputimo naše studente na pozicije na kojima bi mogli da steknu to radno iskustvo, zato što ono mnogo pokazuje o vašem angažmanu, da ste vi predani i da želite da se profesionalno oprobate na određenim pozicijama. Šta ako imam previše radnog iskustva? Stavljate relevantna radna iskustva. Dakle, u tom slučaju, ako aplicirate za nekog legal assistant position, navodit ćete samo ono što ima veze sa tim konkretnim poslom, nećete navoditi kako ste radili na work and travel programu, odnosno da li ste radili u kafiću jedno leto ili prodavali sladoled. Dakle, navodite samo ono što mislite da je relevantno. Čak i da su neke ozbiljnije, uslovno rečeno, pozicije u pitanju, jako je važno da navedete relevantne. Znači, nemojte ovde navoditi sve ako zaista imate puno radnog iskustva sa različitih pozicija. Treći deo se vezuje za vaše obrazovanje. Ovde je takođe važno da napišete tačno ime institucije. Srednjoškolcima bih skrenula pažnju da za gimnazije stavljaju grammar school, da se nikako ne stavlja gimnazijum, što, na primjer, mnoge naše gimnazije imaju čak i na svojim sajtovima, dakle, nemojte ovde napraviti grešku. Šta je EQF? Dakle, qualification form, postoji jedan okvir, odnosno framework po kome određeni nivo obrazovanja spada pod određenu kategoriju. Level 4 je srednja škola, level 6 su bachelor studije. Dakle, ovo lako možete da pronađete bilo gde i lako se popunjava. Europass forma podrazumeva da se popuni i ovaj deo čisto zbog preglednosti i različitih obrazovnih sistema širom sveta, pa eto prosto da se zna kada ste završili srednju školu, kada imate bachelor diplomu, a kada master diplomu. Dakle, elementary school stavlja se ako se aplicira na bachelor studije, osnovne studije, ali kad se već aplicira za master, nema potrebe da stavljate osnovnu školu, krećete od srednje škole, pa preko osnovnih studija i onda aplicirate na master studiju u inostranstvu ili gde god.
U principu, jako je važno da stavite ime institucije, adresu, broj telefona, e-mail adresu i website institucije. Dakle, nijedan od ovih elemenata nemojte preskakati i kao što sam već rekla, sve treba da bude klikabilno. Strani jezici, u pitanju je ovako jedna tabelica i ona predstavlja European Framework of Reference for Languages, dakle samo procena vašeg poznavanja određenog jezika. Kao što mi kažemo našim studentima, nemojte se podcenjivati, ali nemojte se ni precenjivati ovde. Dakle, ako neki jezik ne znate, nemojte stavljati da ga znate na recimo B1 ili B2 nivou, a isto tako, ako neki jezik znate, nemojte se podcenjivati pa stavljati recimo engleski B2, ako aplicirate za studiju u inostranstvu, engleski bi trebalo bude na C1 nivou, tako da uvek stavite ovde C1 za studije na engleskom jeziku. Ostale jezike stavite u nekom realnom okviru, možete se malo, da kažem, staviti jedan nivo više, ali da znate da B2 već podrazumeva samostalnu komunikaciju, pa u skladu sa tim se orijentišete kada budete ovo popunjavali. Svakako da stavljate i sve sertifikate jezika koje posjedujete, da li su to TOEFL, IELTS, CAE, FC, dakle sve što ste polagali ovde možete da unesete u ove margine ispod nivoa ovog C1, B1 na 2. Peti deo se tiče veštine i sposobnosti. Ovde mi volimo da kažemo nema mesta skromnosti. Dakle, pohvalite se, zaista recite zašto ste talentovani, u čemu ste vešti, šta znate da radite kada su job skills u pitanju i navedite recimo sertifikate koje posjedujete vezano za digital competencies, odnosno rad na kompjuteru. Veštine uvek je nekako nezahvalno da neko sam za sebe kaže u čemu je vešt, u čemu nije. Ono što bismo opet preporučili, probajte da ukucate, da izgooglate neke veštine pa vidite sa čime se osjećate prijatno. Nemojte stavljati da ste team player ako ne volite da radite u timu, samo zato što to u najčešćem broju slučajeva ljudi pišu. Dakle, probajte zaista da istražite i da unesete ove veštine koje zaista imaju smisla za vašu aplikaciju. I additional information, ovaj deo ume da bude tricky, kako se kaže. Dakle, postoji deo gde unosite koji je za awards and scholarships, summer schools, courses, conferences, volunteering, sport activities, music activities i tako dalje. Ono što je važno da vam napomenem da ako nešto, ovo su sve elementi iz Europass CV-a, ukoliko nešto nemate kao recimo music activities, slobodno obrišite tu ćeliju. Dakle, nemojte ostavljati ništa prazno i prosto nema potrebe da vam zauzima mesto u CV-u i da izgleda kao da nešto nemate. Uvek trebate da predstavite ono što imate i ono čime možete da se ponosite, da tako kažem. Unosite relevantne događaje, dakle u ovom trenutku većina vas je učestvovala na velikom broju i konferencija, seminara, treninga, letnjih škola, manifestacija, događaja i slično. Ako ima toga previše, važi isto kao i za sve ostalo, unosite ono što je relevantno, stavljajte datume, da li će to biti opet mesec plus godina ili samo godine, procenite ukoliko mislite da treba da stavite i određeni datum, slobodno to uradite. Ono što treba da pokrijete, dakle naziv projekta, konferencije, stipendije, pozicija koju ste vi obavljali, da li ste vi bili aktivista, team leader, volonter i tako dalje, koje
organizovao određeni taj trening, manifestaciju ili konferenciju i gde se to sve održalo. Tako da evo za ove konferencije što imamo ovde u primjeru, Model United Nation Day, Participation at the Conference, dakle to je pozicija, Grammar School i Ljubljana. To bi bila jedna kompletna informacija koju treba popuniti. Ovde takođe ima prostora da se onako nahvalite, tako da iskoristite ovaj prostor da zaista unesete relevantne stvari, pogotovo ako ste dobijali neke stipendije ili nagrade. Volunteering, takođe ja bih voljela ovde da vam skrenem pažnju da nije obavezno, ali se dosta vrednuje za studije u inostranstvu, pogotovo studije u Americi i u Kanadi, dakle oni zaista vole da vide da ste imali neki humanitarni rad ili volontiranje. Hobi, opet ono čemu služi ovaj deo je da se vide vaša interesovanja. I sada prelazimo na motivaciono pismo, dakle CV i motivaciono pismo retko kad idu jedno bez drugog, kao što sam rekla i na početku ovog prvog dela, make it personal, dakle zaista je važno da vaše motivaciono pismo nosi vaš lični pečat. Mi volimo da kažemo za motivaciono pismo da je srce svake aplikacije, dakle to je ono što će vašoj aplikaciji doneti vaš lični pečat, na neki način dušu i gde ćete vi moći da se iskažete mnogo detaljnije i kreativnije nego što je to situacija u CV-u. Svako motivaciono pismo mora pratiti vaš CV, dakle nemojte pisati suprotne informacije, nešto što se ne poklapa ili nešto što ne ide jedno sa drugim. Dakle, ovo je prilika da se na jedan lep i kreativan način iskažete. Postoji jedno onako, uvek nas to studenti pitaju koliko dugo treba da bude motivaciono pismo, da li je što duže to bolje. Mi ćemo ovde da vam kažemo da je to velika neistina, dakle u motivacionom pismu sadržaj je daleko važniji od dužine. Čak neki univerziteti ograniče broj karaktera ili broj reči kako biste imali što manje prostora da kažete suštinu, što je, verujte nam, dosta teže nego da nemate ograničen broj karaktera pa možete da pišete do u nedogled. Isto tako, važno je da vam kažem da što se motivacionog pisma tiče, niko nema toliko vremena, pogotovo ne aplikacione komisije, da čitaju motivaciono pismo od 10 strana, dakle, recite suštinu na lep način, elokventan način, ali nemojte preterivati u objašnjavanjima. Predstavite sebe kao kroz jedan lični profesionalni projekat, dakle da ove studije u inostranstvu predstavljaju mnogo više za vas od samog studijskog programa i odlaska u inostranstvo, kako vi vidite sebe kroz prizmu vaših studijskih programa, na koji način će to uticati na vaš život i kako vi mislite da svoje znanje stečeno sa studiju inostranstvu upotrebite nakon kada postanete alumnista određene institucije. Oni vas i primaju na studije da biste bili ambasador svoje zemlje, a kasnije i alumnista koji će deliti te vrednosti dalje. Individualnost je jako važna, nema prepisivanja, dakle možete koristiti određene strukture rečenica, čak je i poželjno da izguglate te neke elokventne rečenice koje uvek ostavljaju dobar utisak, ali nemojte prepisivati jer će se to videti. Pogotovo ako ne vodite računa o recimo ponavljanju, pa onda koristite neke spojnice više od, ne znam, 3, 4, 5 puta. Elementi i sadržaj motivacionog pisma, ovo sam podelila po pasusima kako u principu mi sa našim studentima sastavljamo ova motivaciona pisma koje su u najvećem broju slučajeva izuzetno važna za vaš prijem na željeni program. Čak neki univerziteti više pažnje posvećuju motivacionom pismu nego bilo kom drugom elementu vaše aplikacije. Motivaciono pismo vas može čak i spasiti ako vam je
prosek ocena nije na nekom zavidnom nivou, dakle ako se dobro objasnite, ako dobro objasnite vašu motivaciju i predstavite sebe kroz svoj lični projekat, imate šanse da upišete željene studije. Prvi pasus je posvećen pozdravima i namerama, dakle da se obratite instituciji, da kažete na šta aplicirate, da zašto ste entuzijastični da aplicirate na taj studijski program, na koji način ste došli, na koji način ste se informisali i zašto je to za vas važno. Nemojte dakle dužiti, ali morate napraviti određeni uvod. Zašto taj univerzitet i ta tema, odnosno taj studijski program? Vrlo je jasno da morate pokazati da ste istraživali o toj instituciji, na koji način ste i kroz koje zaključke došli da je to prava stvar za vas. Dakle, svi žele da se osjete posebnim, pa tako i univerziteti, da kažete da li je to odluka donesena zbog prestiža, zbog ranga, zbog studijskog programa, načina na koji predaju ili na koji su povezani sa industrijom, dakle, shodno vašim interesovanjima, zašto su oni dobar izbor za vas, a isto tako zašto ste i vi kao student dobar izbor za njih. Dosadašnje obrazovanje treba da obrazložite u trećem pasusu, dakle vaš akademski put do sada kroz određene ne samo nastavne aktivnosti, nego i van nastavne aktivnosti. Dakle, pokušajte da svom obrazovanju date jednu dublju dimenziju, da kažete kako ste prošli kroz svoje obrazovanje dosadašnje i kako ste jako motivisani da se akademski unapređujete kroz taj studijski program koji se sada nudi. Četvrti pasus je posvećen van nastavnim aktivnostima. Ovde dosta obratite pažnju, pogotovo ako ste recimo aplicirate za master studije, ali ste imali recimo neku godinu ili dve pauze pre upisa master studije ili ako ste na osnovnim studijama jednu godinu obnovili. Dakle, imate prostora da popunite neke praznine, tako reći. Ovde treba da objasnite gde ste sve učestvovali, čiji ste članovi bili, kako ste unapredili svoj profil, koje konferencije ste pohađali i slične aktivnosti. Ovde je sve važno zato što treba da se predstavite kao jedna svestrana osoba, dakle kao i za CV nema prostora za skromnost. Naši studenti inače su izuzetno skromni kad pišu o sebi i o svojim dostignućima, ali verujte nam, za to apsolutno nema prostora i kandidati iz našeg regiona su se pokazali mnogo kompetentni za studijski program u inostranstvu, tako da zaista pokažite sve u čemu ste dobri ili najbolji. Peti pasus je internacionalna pozadina i radno iskustvo. Ovde treba da se vidi u stvari kroz ovaj pasus da vas neće pogoditi kulturološki šok kada odete na studije, iako to možda i nije tako, možda vas pogodi, ali da objasnite da vi ste putovali, videli ili ste se barem družili sa vršnjacima iz celog sveta, kako volite da razmenjujete iskustva, kako vas privlače druge kulture, kako volite da učite jezike, na primer. Dakle, sve ono što može da vas na neki način klasifikuje kao građanina celog sveta. Dakle, ovaj deo je izuzetno važan, pogotovo za dobijanje stipendije, jer oni žele da znaju u koga ulažu. Šesti pasus je posvećen, dakle, kao završni pasus nekom zaključku, dakle, što smo onako šaljivo napisali, želje, pozdrave i nadanja, dakle da iskažete svoju nadu da vaša aplikacija, vaš profil, da se uklapaju u njihov ne samo studijski program, nego viziju njihovog univerziteta i njihove institucije, tako da se nadate da će prepoznati vaš kapacitet i da će vam dati šansu da započnete studije na njihovoj instituciji. Nakon završetka pišete, dakle stavljate datum, mesto i vaš potpis. Ovo nije obavezno, ali u nekom slučaju može da da onako ličan pečat.
Zlatno pravilo dobrog motivacionog pisma, ovde sam se trudila da ne budem previše opširna, ali da vam kažem ono što je zaista važno, ponavljanje je vaš neprijatelj, dakle uvek ukucajte CTRL-F, ukucajte reč i vidite koliko ste se puta ponovila određena reč u vašem motivacionom pismu. Ako je više od 3 puta, dakle promenite strukturu rečenice, recite nešto na drugačiji način, potrudite se da nemate mnogo ponavljanja, jer ovo zaista kad neko čita, vidjet će da niste možda umeli da se izrazite na drugačiji način ili elokventnije. Uvek dajte još nekome da pročita vaše motivaciono pismo, odradite svojevrstan, kako se to kaže, proofreading, dakle, ispravite sve gramatičke greške, provucite recimo vaše motivaciono pismo kroz Grammarly ili neki sličan softver za engleski jezik ili jezik na kome pišete vaše motivaciono pismo. I ono što uvek treba da se provlači je da vaša vizija profesionalnih planova nakon studija. Ne smete, odnosno nije preporučljivo da stavljate da želite da ostanete u toj zemlji, da želite da pobegnete iz sopstvene zemlje, da su uslovi u vašoj matičnoj zemlji nepovoljni. Dakle, za sve postoji lepši način da se kaže. Nećete reći ovde je, ne znam, modna scena jako siromašna, nego ima prostora za napredak. Dakle, nemojte kritikovati zemlju, odnosno to odakle dolazite, nego naprotiv napišite da je vaša početna tačka takva i takva, ali da se nadate da će to moći da se promeni i da ćete vi recimo biti nosilac određenih promena za vašu lokalnu zajednicu i vaše društvo i državu. Dakle, vi ste jedan svojevrstan ambasador svoje zemlje, čak i da su vaši planovi drugačiji, čak i da vaši planovi podrazumevaju da vi ostanete u određenoj zemlji, kroz vaše motivaciono pismo to ne bi trebalo da bude istaknuto. Dakle, vi treba da se istaknete kao lider koji ispred svoje zemlje i lokalne zajednice odlazi, da se akademski unapredi i da donese neka nova znanja, veštine u svoju lokalnu zajednicu. Dakle, kako se vi uklapate u njihovu viziju i misiju i kako se oni uklapaju u vaš profesionalni plan kao pojedinca. Oni to vole da vide, dakle, upravo to liderske veštine, motivisanost, na neki način inspiraciju da upravo vi budete student njihove institucije. I ovo sam za kraj izdvojila, mislim da je važno i da je pre svega lepo rečeno, dakle, oborite ih nogu s vašim motivacijnim pismom, kreativnost je poželjna, ali nemojte crtati leptiriće i pričati bajke, pratite formu, poštujte pravila i naglasite motivaciju, zato se i zove motivacijno pismo. I verujte u sebe, you cannot beat confidence. Dakle, vaše motivacijno pismo treba da odiše jednim samopouzdanjem, samouverenošću, da pokažete da ste vi zaista dobar kandidat, kao što verujemo i da jeste. Mi iz VIA Akademika tima zaista se trudimo da svakog kandidata predstavimo na najbolji mogući način. Nije svako talentovan da napiše ili da se izrazi u pisanoj formi i to je sve u redu, ali ono što možete da uradite da kroz jednu formu pisanja motivacionog pisma i kroz jednu vežbu dođete do jedne forme koja će biti zadovoljavajuća. Naravno, uvek postoji prostor za unapređenje. Vi nećete slati isto motivaciono pismo na sve programe na koje aplicirate ili na sve poslove koje aplicirate, zato smo i rekli probajte da imate dovoljno vremena da prilagodite svoje motivaciono pismo i da ono bude zaista onako da ima vaš lični pečat. To bi bilo sve od mene za danas. Ja se nadam da je bilo pitanja, pokušat ću na sva da odgovorim nakon ove sesije u našem chatu na platformi. Isto tako pozivam vas da nam pišete sa vašim nekim prijedlozima, koja predavanja bi vam bila korisna, šta želite da čujete još od nas.